si nas pogodila. Sad kad počinje zima da ostanemo bez kore hleba. Boga mi hladno je, sneg veli veli. Nema više lijepo vremena, što je bilo je, što smo uradili smo. Samo da ne potreješ dugo, kao prošle godine. Tad smo bili sami, nekako smo preživjeli, snašli se trpjeli, ali sada imamo sina. Bog nam je posle toliko vremena dao sina, samo da nam ga sada ne uzme k sebi. Šta to govoriš, Mitre? Ne prizivaj nesreću. Biće on dobar, vidjet ćeš. Biće on veliki i snažan mladić. Oprosti ti meni stalno što sam bolesna, što ne mogu da hodam i radim kao ostali ljudi. Oprosti ti meni stalno. Nemam šta da ti oprosti, Mitre, i nemaš čime da tuguješ. Kako mi, tako će i naš sin. Vidjet ćeš. Biće on dobar, izdržat ćemo. Ja se molim svakog dana Bogu i našem zaštitniku Svetom Savu. Nisu oni nas zaboravili. Ko li je tu u ovo doba? Možda je moj brat. Znao sam da nas on nije zaboravio. Sigurno nije imao vremena ni on. Pomaže Bog, dobri ljudi. Bog ti pomogao, stranče. Primate li jednog putnika, beskućnika, da se malo ugreje? Primam, uđi, stranče. Sedi da se malo ugreš, opaka je zima na polju, zar ne? Zima, ali dok je Boga i Božih ljudi, svako doba može biti proleće. Jesi li se na dug put namjerio, stranče? Kuda putuješ? Dug je moj put, dobri čovječe, koliko cijela zemlja Srbija. Samo je staza još neutavana. Prošao sam kroz mnoga sela i mnogi su me ovako primili i ugostili. Nisu svi tako dobri, stranče. Ima i bezličnika, varalica, čak i najrođeniji može te izdati i ostavi da umriš od gladi. Kako ko čini, tako će mu Bog i vratiti. Kako vi živite? Moj brate, kako živimo? Vidiš i sam. Brat se oselio, uzeo svu očevinu i sada živu izobilju, bez ženi i poroda. A mi, evo ima već godinu dana kako su ruke i noge mi počeli da mi propadaju. Pa ne mogu da radim kao ostali ljudi. Od sirotinje živimo. A čime da te ugostimo, možemo ti ponuditi toplu sobu, a za večer samo ovu pogaču od sera. Ma meni se čini da je to prava pogača pod sočem. Pa, kako? Pogača? Otkud sad prava pogača? More je svijetac i već đavo. Kako to da se pogača samo stvori? Neka si blagosloveno dete, neka te čuvaju roditelj i dobri Bog. Zdrav i snažan ćeš biti, to ti je od Boga dato. Ali ti sreću mogu dati samo tvoj roditelj ako te nauči da radiš, štediš, da ne lažeš, da ne kradeš i da poštuješ stariji i Boga. Meni je sada vrijeme putovati. Hvala vam što ste me primili da se ugrejem i na lijepu večer. Bože, hvala ti. Bog nam je pomogao. Nije više vruć, nema vrućicu. Zdrav je, Mitre, zdrav. Kućeš veće sreći od ove. Bog nam je pomogao, Bog i Sveti Sava.